Bili smo sa vama na početku projekta u Dimitrovgradu kada su počeli radovi. Verujem da će se i dinamika ovih poslova ispoštovati do kraja i da će gasovod biti kompletan i ovaj izuzetno značajan projekat za nas, za sve građane Srbije, biti završen 2023. godine u oktobru mesecu. Projekat vredan 85,5 miliona eura omogućit će nam dodatnih 1,8 milijardu metara kubnih gasa na godišnjem nivou, što u mnogome pomaže u ovom trenutku kada je diverzifikacija izvora snabdevanja izuzetno bitan problem, problem broj jedan u svetu, kada znamo kakva je situacija sa energentima. Imaćemo dostupnost prirodnog gasa za naše građane, pre svega prvenstveno mislim za privredu, a i za individualna domaćinstva koja će se priključiti na prirodni gas. Ovim se ne obezbeđuje samo energija za domaćinstva, za privredu, ovim se i čuva i brine o zaštiti životne sredine, jer emisije štetnih čestica i isparenja u atmosferu se znatno smanjuje.